Zovi ga Marko. Kaži Marku da ima peru. Avo, on je spava. Pera spava. Kaži Marku, pera spava. A ja ne spava. Pa papa spava, evo je. Oje za lapcu. Oje malo je. Pitaj gde mu je Mara, pitaj. Nije to Marko peša, bre. Kaži Marko, ajde da igramo karte. Kaži mu, ajde da igramo karte. Zovi ga, bre, Marko. Ono tiša, Nina. Spusti ti slušalicu. Daj da čuje, tetka. Evo. Da čuje. Tetka, malo. Halo.